sredina Gustavo i Paulinho, sredina Oskar, špic Fred, desni vezni Hulk i levi vezni Neymar. Idemo dalje. Drugo poluvreme. Neymar. Pokušao je raditi driblinge, ali teško. Loptu uzima Fred. Evo lopte za Freda. Fred. Ko je ovo, ljudi moji? Paulinho. Kakav sjajan gol Paulinha, ljudi moji. Profesionalac. Kakav gol Paulinha, ljudi moji. Pogledajte samo ovu bicu. Pogledajte ovo, ljudi moji, raklije. Da li je ovo raklije? Nije bilo možda raklije, ali sjajno. Samo da vidimo replay. Ovo se mora vidjeti opet. Evo. Pogledajte, ljudi moji, ovo. Pa probušio ga je. Šta ti nije jasno, golmane? Da sejvujemo. Prostite sada što mora sejvujemo, ali go je jako dobar. Paulinho. Jako dobro. Paulinho. Jebi ga, ljudi moji, ne znam baš da pišem imena, ali ne mora da se piše imena za sejvove. Kakav sjajan gol, ljudi moji. Trebali smo raditi svečanu proslavu gola, ali jebi ga. Uvatio ga je Neymar ili Hulk, ko je to bio. Uvatio ga je, uborio na zemlju, pa nismo mogli se radovati. Evo još jedne lopte, sjajne, za Neymara. Neymar! Sjajna lopta Neymara, šta, kako je digo loptu, da li ste vidjeli, ljudi moji? Na ubicu ga je stavio Neymar. Evo Daniel Alves gubi loptu, ali je potom uzima. Daniel Alves šutira na gol, Daniel Alves, kako već. Gledajte ovo, ljudi moji, dobro, ne moramo gledati. Fred čuva igrača. Hart izbiva ka Runiju. Luis Gustavo ili Rooney. Oskar gubi loptu. Evo lopte za Freda, da li to bio Fred? Najbolji igrač utakmice će mi definitivno biti Paulinho, zbog sjajnog gola. A i dobar je na sredini. Jako. Evo vidimo Kolea kako dribla, evo Welbeck. I prekršaj, ljudi moji. Ovaj Daniel Alves, s njim ne možete igrati lako, pošto lik ubija. Jako je dobar u desnom beku, desnom veznom. Jako dobar. Evo Kolea. Lopta za Davida Luiza. Paulinho. Ne, ipak nije Paulinho. Da li će mi dati gol? Ne smeju mi dati gol. Brani Julio Cezar. Fred. Evo lopte za Luisa Gustava. Luis Gustavo daje Neymaru. Neymar. Dribla Neymar, međutim ne uspeva da pređe sve igrače Engleske. Ne bukvalno sve. 65. minut igre, ljudi moji. Jako smo dobri u drugom poluvremenu. Vidjeli smo sjajan gol Paulinha. Jako dobro je našao tu stranu. Evo Neymara. Neymar. Ne znam ni ja, ljudi moji, šta radim. Radim neke driblinge. Ali samo stiskam. On radi šta radi. Bez prekršaja. Da. Evo lopte za Neymara. Neymar! Sjajna odbrana Harta. Sjajno je šutnuo Neymar. Evo, izgleda da izlezli Welbeck. Ja ga nikad ne bi izbacio. Jako dobar igrač. Brz. Strašno. Da li će izaći, sad ćemo vidjeti. Da, izlazi. Ulazi neki Ohlade Chamberlain. Ne znam ovog igrača, ljudi moji. Nikad ne bi izbacio Welbecka. Kornu će izvesti Marcelo. Evo lopta za Davida Luiza. Da li je moguće da neki mali predsvoljak je skinuo
loptu Luizu sa glave. Ne mogu da verujem. Luiz je jako dobar za glavu. Ne znam kako je uspeo da skine mali prcvoljak iz Engleske Luizu. Ali eto vidite, sve je moguće. Evo lopte za Neymara. Out. Nije mogao sprečiti da ne ode u out. Karik, dribla tu na pola terena. Rooney, da li će moći da mi da gol? Ne! Neće. Da, neće. Moramo dobiti ovu utakmicu, ljudi moji. Evo prilike. Da li je ovo prilika? Da li ovo možemo nazvati prilikom? Chamberlain. Malo pre je ušao umjesto Welbecka. To ja nikad ne bi uradio. Ne, nemoj da dodaješ. Bravo, Dani. Ajmo, Dani. Ljudi moji. Gubimo tu lopte kod 16-terca jako lako. Evo lopte za Freda. Da li može da uzme loptu Cahilu? Ne. Neymar, udara glavu, Neymar. Cahil. Evo lopte za Wilshera. Ne, Oskar. Ljudi moji, ovo je bio penal! Šta je ovo? Penal, ljudi moji. Penal. Evo vidimo Valkota. Šta možemo sad uraditi ovdje? Da li je penal, ljudi moji? Izlazi Valkot, ulazi Milner. Jeste penal. Samo ćemo staviti Neymara ili Hulka. Šta ti misliš? Hulka ćemo, ljudi moji, ima jači šut. Sada ja baš ne znam šutirati penale, ali... Evo gola! Hulk! Sjajno Hulk! Idemo! Igraj! Hulk! Ubivaš Dahu, penal! Ljudi moji, 3-1. Posavjetao sam se sa mojim drugom.